Ovo su nelogičnosti. Osumnjičeni 3 puta menjao svoju odbranu. Janković dodatno zbunio istražitelje, misterija Dankine smrti ostaje. Pošto je Janković uhapšen 4. aprila, on je u policiji priznao da je vozio službeni automobil Fiat Panda i da je njime oborio devojčicu. Njegova priča se poklopila sa pričom njegovog kolege, osumnjičenog Dejana Dragijevića, koji je bio suvozač i koji je priznao i da je posle udarca on lično uneo dete u auto i zadavio ga. Međutim, 48 sati kasnije, na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru, Janković je odlučio da iskoristi svoje zakonsko pravo da ne iznosi odbranu, odnosno branio se ćutanjem. Dragijević je i u tužilaštvu priznao zločin, objašnjava nam izvor, i dodaje da je dodatnu zabunu u čitav slučaj uneo Jankovićev zahtev da pred tužilaštvom iznese detaljnu odbranu. On je prošle nedelje u tužilaštvu 3 sata iznosio odbranu, ali je njegova priča sada potpuno drugačija od prvobitne. Sada je porekao sve, rekao da devojčicu nikada nije ni video, pa samim tim ni da je nije udario autom, da je Dejan nije davio i da telo nisu bacili na deponiju, podsjeća izvor. On objašnjava da ne treba da čudi što je Janković baš sad odlučio da promeni iskaz. On je procenio situaciju i procenio da mu je dobar trenutak da sad negira sve i baci dodatni veo misterije na slučaj. Telo devojčice nije pronađeno do danas, svedoci koji su govorili u tužilaštvu nemaju saznanja o zločinu, deo DNK veštačenja pokazao je da u kolima nema devojčicinih bioloških tragova. Tako da ovo je taktički potez odbrane, koji uopšte ne treba da čudi, kaže naš izvor, i dodaje da se sada postavlja pitanje šta Janković time hoće da postigne. Neuropsihijatrijsko veštačenje je pokazalo da je on uračunljiva osoba i da ne boluje od duševnih bolesti i poremećaja. Tako da on je vrlo svestan situacije u kojoj se nalazi. Na istražiteljima je sada da utvrde da li je on lagao u prvoj izjavi kada je priznao krivično delo ili laže sada kada ga ne priznaje, kaže nam izvor.